I posljedno ljudi, današnji klip. Da, ovo je druga epizoda Minecraft preživljavanja. Sad se pitate onaj prvi svijet. Taj prvi svijet, kad sam probavao sam servere na Pocket Edition Minecraftu i slučajno sam izbrisao sve. Znači, sad mi je ovo novi svijet i bio sam snimao i sad sam ovo vučicu i sve vidite. I nešto mi se zeznulo oko memorije. Sad sam morao brisati pesme i tako to što mi nije trebalo i tako to. Da bi sad mogao sve ovo da snimam, da imam još memorije, još mislim ja gigabajt imam. Sad pošto sam sve izbrisao. Tako da idemo mi malo napolje da vidimo koga ima. Ok, nema zombija u blizi, odnosno ima skeleta. Na njih najviše mrzim, stalno me ubiju. Dobro, njih treba biti ok. Idemo potrazi za... Dobro. Tražit ću paukove, jer od paukova dobijam... Ne. Ubiće me. Beži. Ja ne volim, mrzim Pocket Edition, da se kačim s njima, znači teško se fajtati. I onda se ja kačim sa njima i uvek me ubiju. Tako da... Šta je na tamo zombi? Najpametnije bi bilo da mi sad čekamo jutro, pa ćemo probati naći ovce. I ljudi, mi se vidimo kada svane jutro. Ok ljudi, znači još nije svanuo dan. Još je po noć, čekam 5 minuta, možda i više, još nije dan svanuo, znači mogu sam se iznervirao. Uglavnom, nije problem to. Tu sam nešto se malo zezao po kući ukrašavao i tako to. Uglavnom, tu bio sam skeletona, jednog ili koliko sam ih ubio, ne znam. Uglavnom nije ni bitno. What the fuck? I sad, ne znam više što da čekam, pa sam malo to da pričam sa vama. Ok. Sad bi trebao još malo da svane. Opa! Jer moguće, ljudi moji, svanio je dan! Oh my god! Ubit ću se, brate. To mi reci. Evo još jutro, tačno se vidi. Tačno se fino izlazi. Ok, znači idemo. Sad ćemo da kraftamo. Mislim, nećemo da kraftamo, nego idemo. To mi treba, to brezino drvo. Da ukrasim nešto, vidjet ćete. Samo da ga iscepamo. Ok, nice. Znači, još malo. Neće nam trebati mnogo. Oh ne! Oh my god. Kako sam noob. Ok. 20, to mi reci. Idemo brzo do kuće i evo šta sam hteo da uradim. Hteo sam malo da ovako zagradimo. Fuck. Moramo. Da, u Minecraft Pocket Editionu, bar mislim, još mi se ne desilo. Ništa. Već 3 put sam pojeo zombijevo meso i nije me onako otrovalo da budem gladan. I evo sad me nešto otrovalo, već 3 put sam, ja sam onda pomislio da, rekao kao pa onda nema u Pocket Editionu da te otruje tako to zombijevo meso, ali izgleda da ima, zazvao sam se. Ok.
Ja ću da poludim ovdje. Čekajte. Ću da pokidam ovo i posle idemo da... Vidjet ćemo, možda to bude i u sljedećoj epizodi da idemo u potrebu za hranom. Znači, možemo se odaljiti od kuće, pošto smo sad napravili ovo, pa možemo da se raspoznamo. Znači, ono, da je to. Hajde, jedi. Evo, ovo je me nije otrovalo. Nice. Čekajte, imam jednu dobru ideju. Stavit ćemo stone brick. Ovako, dobro, ne može tamo. I popet ćemo se ovdje i uzet ćemo ovako. Ajde! I ovo ćemo slušati. Meni sad to dosta lijepo izgleda što se meni tiče. Mislim, nije ne treba da izgleda nešto previše lijepo. Ovca, samo mi reci, ovca. Dobri. Koji imam jedan vodu sada, da. Znači, eno ga i prase. Nisam morali ni puno da se odaljujemo od kuće jer tu su odmah bile već hrana. Mislim, životinje. Ajde. Gdje si prosto bre? Gdje si bre? Pa više nisi. Više nisi nigde. Ok, idemo kući. Ok, evo nas ljudi. Znači, tu ćemo da završimo epizodu, samo da postavimo vrata ovdje gore. Ne. Evo, majko moja. Ja sam glup. Vidi. Ne, a nemoj brate, znači nemoj, molim te. Molim te. Molim te. Oj, moguće, majko moja. Da. Znači, vidim, moguće. Ljudi, nećemo da se nerviramo. Pa izgleda da se ne mogu vrata postaviti tako na ivicu. Tako da, ostavit ćemo vrata tu i postavit ćemo još ovako. Šta da radimo? Kad ne može drugačije. Dodamo neki ukras. Ok ljudi, te volite što ste živjeli, nadam se da su živjeli. Ako jeste, ostavite like, share, sub. Ako niste, nemojte ostaviti ništa. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Bye!